Ho acco. Ništa, ajde da vidimo kako funkcioniš ovaj rigging i taj bon sistem i šta je zapravo to. Znači, prvo, da biste animirali objekat deformacijom objekta, znači prošli put smo radili shape keys, malo smo se igrali sa time, to je jedan od načina, ali to nije dobro, recimo ako hoćete da animirate neki karakter, znači lik, koji treba da se kreće, da hoda. Drugo, armatura i cela ta priča oko toga, to je rig, je niz u suštini, prvo, niz od tih kostiju, gde svaka kost praktično se vezuje za jedan deo geometrije objekta i radi određene deformacije, što ćemo sada videti, i maltene industrijski standard za sve te animacije gde vam treba, naravno, neki pokret, mada ne samo to, vidio sam da se rade rigovi za recimo modele automobila, zbog kretanja točkova, zbog naginjenja u stranu u zavisnosti od skretanja, okretanja točkova levo, desno, i tada ima dosta primena i kažem, praktično industrijski standard takođe, rig za ljudsku figuru sa nizom tih kostiju koje su pravilno imenovane, postoji neka naming konvencija, možete da uvezete iz motion capture biblioteke, što znači kompletne pokrete koje je neko uradio raznim motion capture tehnikama, možete da zalepite na vaš rig i vaš model će se kretati po toj putanji koja je uhvaćena motion capture. E sad, kako to izgleda u Blenderu? Počet ćemo tako što ćemo da dodamo jedan bone i odmah da vam objasnim, znači, u stvari, prvo što dodajemo, ne dodajemo pojedinačnu kost, dodajemo celu armaturu. Znači, ići ćemo na Add ili Shift A, sve jedno, Screencast Keys je ovog puta uključen, znači Add Armature. I on je dodao jednu kost. E sad, ono što prvo hoćemo, mi hoćemo da vidimo to. Pazite gde je opcija, znači vi ste dodali, pošto sada armatura kao novi objekat koji je dodat na scenu, ona je selektovana, znači imate njene podopcije. Imamo ovde Object Data Properties za armaturu. Da bismo je videli ovamo, najčešće se koristi, mislim, možemo mi da odaberemo objekat pa da pređemo u wireframe view, ali to kad nam nekad zatreba možemo se prebacimo, ali onda su i bones u wireframe view i malo su nezgodne za selekciju. Neka ostane na default ovom solid shadingu, a mi ćemo da selektujemo našu armaturu, znači možemo i odavde, ići ćemo na viewport display i stavit ćemo in front. Tako da će ono uvek da se vidi jako je unutar objekta. Znači, to je prvo, nulto. Da bismo mogli lako da pristupimo kad selektujemo armaturu ili selektujemo objekat, da uvek možemo da imamo pristup armaturi da bismo sa njom nešto radili. Armatura se za sada sastoji od jedne kosti, bone, i imate ovde relations. Znači ono što će biti bitno za armaturu su relacije, armatura je ceo sistem. Relacija parent child, znači šta je, da kažemo, primarna prva kost, šta je izvedena, odnosno povezana kost i koja je veza između te dve. E sad, to se po automatici dešava tako što mi, jeli, kada dodajemo nove kosti na scenu, ali ajde za početak da vidimo šta mi možemo ovde da uradimo sa ovom kostom ovde koju smo dodali, znači jedna je i ne radi nam mnogo. Ono što je, recimo, što sam vidio da je u suštini spada u teorijski deo ovoga, je da ima prvo, znači ima head i tail. Znači, tako se i zovu, vidjet ćete posle po nekim opcijama, znači head i tail. Head je ovde, u suštini gde je nastalo, to je ovde gde imate ovaj širi deo. Ovo je samo jedna vizualna reprezentacija kosti, vi možete da je promenite, sad ću da vam kažem gde, viewport display, možete da stavite kao custom object, da svaka kost bude neki drugi objekat, odnosno da on predstavlja tu kost, ne da bude objekat koji je na sceni.
него код арматуры display S. Octahedral u ovom slučaju, imate stick, znači najobičniji, b-bone, ovo mi je samo za vizualno envelope i wire, ovo mi je znači samo za vizualno. E sad, octahedral se najčešće koristi, vizualno je najlakši da znate da je ovo head, ovo je tail. E sad, znači ono zašto se vezuju, da li je to head ili tail, kosti vezuje se za vertekse. E sad, ajde sad da mi parentujemo ovu kost i ovaj objekat da ih spojimo, jer sad ako mi radimo nešto sa ovom, prvo imamo object mode, klasičan kao i svuda, gde radimo klasične operacije, pomeranje, rotacija, šta god, ali inicijalno. I imamo naravno edit mode, gde možemo da radimo extrude, također možemo da radimo pomeranje i ostalo, rotacija, skaliranje, sve jedno. I imamo pose mode, gde mi podešavamo na kraju pozu. Razlikujete po tome što vidite da ovo neke, koje je ovo boje već, nije ni bitno. Znači, plavičasto, svetlo plava, cijan, šta god. U edit modu će naravno biti ono žuto i naranđasto, kao što imate i kod drugih objekata. Znači, u pose modu mi još uvijek nismo povezali ovu kocku kao prvi objekat, nismo povezali za bone system, ali grab radi. E sad, pošto je ovo parent bone i on je prvi u hijerarhiji i jedini u ovom slučaju, ako vežemo samo njega za ovo, to ćemo uraditi, znači nazad moramo u object mode da se vratimo, da selektujemo objekat, pa sa shift da dodamo na selekciju našu kost ili celu armaturu u stvari, to ćemo raditi posle, i idemo na parenting, ili ovaj Ctrl P prečica, ili odavde iz object menija, parent object. E sad, ovde imate nekoliko opcija. Najlakše za upotrebu je ono što se i najviše koriste, with automatic weights, vidjet ćete šta to znači, imate bone relative, curved form, itd. postoji znači više njih, ako stavite samo object nećete dobiti ono što očekujete. Doduše nećete ni sad, evo pogledajte ovako. Idemo, with automatic weights. I sad, ako odemo u pose mode, pardon, moramo da selektujemo bone zato što on ima pose mode, odnosno armaturu. I ako sad radimo grab, on naravno pomera ceo objekat, ako radimo rotaciju, isto se dešava sa jednom koskom, ovo nam ništa ne znači. Znači, ne dobijamo ništa bitno. E sad, samo da vidim, mislim da imamo, znači, ako selektujemo, da, ovo će vam isto često biti, evo, ja sam probao da selektujem objekat, međutim, ne daje mi ništa, zašto? Zato što smo i dalje vezani za i dalje smo u pose modu za bone system. Znači, vratimo se u object mode, hoću da isključimo, on je napravio neki vertex group, odmah ćemo mi pokazati šta je zapravo ovaj with automatic weights. Vertex weights, praktično težina vertexa, uslovno rečeno, je u stvari samo jedan pridruženi parametar koji ima boju, vertex paint u suštini, ili je u ovom slučaju weight paint, i vidite da je sve crveno, što znači da ovaj bone utiče na sve ove vertekse koji postoje. Kažem, ovo je loš primer, zato hoću da se vratimo na ovo i da raskinem ovaj parent, odnosno mogu da obrišem vertex grupu, jer kad budemo vezali ponovo za objekat, dobit ćemo drugo. I u modifier imam, naravno, armatura je modifier za objekat, pošto pomeranjem armature u razne poze, iz onog pose moda, vi menjate oblik praktično objekta. Znači, ako ovde se vratimo i izbrišemo armaturu, znači sad bone više nije vezan za ovo, što znači ako mu sad uzmemo da ga pomeramo, ništa se ne dešava. E sad, ajde pomerit ću ovu, opet se ovo dešava, kažem, pomerit ću ovu kocku grab Z1, čisto da budu na istoj početnoj tački, znači gde je početna tačka, odnosno origin point za bone,
neka to bude i ovaj deo za kostu. Ovaj za kocku. E sad, šta hoću da uradim ovde? Hoću da napravim malo složeniji sistem, a to radimo tako što odemo u edit mode za bone, selektujemo tail, odnosno rep prve kosti, i sa extrude, kao što smo razvlačili u ovom, kako se zove, mislim da je opcija, evo je ovde, kao što kad razvlačimo geometriju na objektu, isto sa extrude, mi izvlačimo i dobijemo novu kost. I recimo, ajde, takođe, prilikom ovog pomeranja mi možemo da je lokujemo za jednu osu, u ovom slučaju Z, zašto hoću samo vertikalno. I šta sad imamo? Sad već imamo sistem od dve koske, evo sad ću samo da spustim, znači sad u edit mode ja mogu da pomeram ovo gde mi treba, znači grab Z, ajde, neka bude, da budu okvirno iste. I da budu, znači, okvirno u objektu. Ako sad odradimo, vratimo se u object mode i sad odradimo parenting, znači shift click, pa object parent with automatic weights. On će sam da doda ovo, ali opet vidjet ćete da je opet loš primjer. Zašto? Zato što je geometrija jednostavna, a da bi on prelamao, jer pazite šta se dešava kad selektujemo bone system, idemo u pose mode i hoćemo da pomeramo ovo. Znači, sad ako uzmem grab, jer pazite, ovo je fiksirano. Ako ovo pomeramo, pomeramo ceo sistem, zato što je ova kost parent, a ovo je child. Ona može da, ako nju krenemo da pomeramo, znači sa grab, vidite da se u suštini deformiše ceo objekat. Znači, možemo da radimo, to je to, a s tim da parent bone ostaje na svojoj istoj poziciji. E, to je taj forward kinematics. Posle ćete vidjeti kad odamo još jednu kost šta se dešava. Međutim, ako opet odemo na objekat, znači vratimo se od object mode, opet odemo na objekat i pokažem vam opet weight paint, sad vidite da se ovom nešto razlikuje, da ima neki prelaz. Što znači da će ova kost više da utiče na ovaj deo, što ide više ka crvenoj, znači ima veći uticaj na deformaciju, što ide više ka plavo ima manje utica. E sad, nisam siguran da li će da se ispravi ako odemo, znači, na objekat i u edit mode dodamo jedan loop cut da bismo mu dodali još geometrije. I okvirno, pošto su na sredini, i ovaj kraj parent bone i početak prvog ovog child bone su na istoj poziciji, ajde da vidimo sad da li će on automatski ili moramo ponovo da odradimo parenting objekta za bone system, za rig, za armaturu. Ako odem, znači, na object, weight paint, praktično se ništa nije desilo. E sad, ako ponovo odradim parenting, znači, mislim, mogu selektujem oba, object, parent, imate clear parent, evo. Znači, sad smo raskinuli vezu između ove kocke i ovog bone sistema, što mogu, jeli, da vam pokažem kroz pose mode. Grab, ja pomeram ovo, ništa se ne dešava sa kockom. Međutim, ako sad selektujemo kocku, naravno, i ovo, i opet odradimo parenting, ovog puta koristim prečicu Ctrl-P, with automatic weights, i sad pređemo na, da, selektujemo objekat, i sad vam pokažem weight paint. Ja mislim da je ovo zato što imamo samo dve kosti. Ako imamo još jednu, a to ćemo sad lako uraditi, tako što ćemo prvo za objekat u edit modu da izvučemo lice, da izvučemo još na gore, da imamo još geometrije za rad. Dakle, extrude, pa recimo da to bude 1, pa odemo, izađemo u, odemo u edit mode za kosti. Sad iz ovog, to je bone 001, odnosno naš child bone prvi, ako iz njega odradimo extrude, isto po Z osjećaju zaključen, zato što je jednostavan model, sad imamo ovakvu hijerarhiju. E sad, opet, sad hoću da vidim da li se dešava ono što treba.
Mislim da će sada ovo imati veći uticaj na ove, ali ajde da vidimo. Znači ono što meni treba, da ne treba mi edit mode, treba mi object mode, da se vratimo ovamo u pose mode, selektujem ovo. Vidite da praktično se ništa ne dešava. Zato je najbolje napraviti sistem, znači ne dodavati na postojeći, najbolje je napraviti ceo bone sistem i onda ga vezati za model, zato što mislim da on tad preračunava koje vertex se vezuje za šta. Jer vidite da za svaku od ovih bone grupa, evo sad kad se vratim na object mode, ovo hoću da vam pokažem, imamo vertex groups za bone i za bone 001. Ajde da vidimo gde su, ako odemo u edit mode, evo ovdje će recimo biti korisno uključiti wireframe i kažemo, pošto imamo vertex grupe, alt a deselect everything, znači hoću vam pokažem koji su vertexi u pitanju. Ako idemo na bone system i kažemo select, on će selectovati sve. Ako idemo na bone 001, znači, dobro, ajde, deselect, imamo bone 001 select, on će opet selectovati sve, što znači da ima uticaj na sve ove. Međutim, mi možemo i ovde da promenimo gde i na koji deo geometrije se koja kost odnosi i gde će raditi deformacije, gde neće. Ali, zašto kad je lakše obrisati ove, vratit ćemo se na ovo, obrisati ove relacije, takođe skinuti parent relation, znači prvo objekat, zatim aktivni ovaj bone system, alt p, clear parent, kažem ujedno da se učini prečice. Znači ako sad odradimo parenting, znači ovo i naš bone system, sad možda nije idealno zbog ovih pozicija, ali ako sad odradimo control p, with automatic weights, pa odemo u pose mode, sada kad pomeramo ovo, utiče delom na ovo donje, ali manje uticaj ima. Selektujemo ovo ima veći uticaj. Naravno, ako pomeramo parent bone, možemo da mu radimo rotaciju, na primjer, znači nije problem, ali ono utiče praktično na ceo objekat. Ne sad, ajde da vratimo to na podrazumljeno i sad ćete da vidite ono što sam vam rekao, znači uticaj. Ja mislim da on pamti zadnju selektovanu kost u edit modu ili zadnju u hijerarhiji, to nisam siguran, jer ako ovde sad pogledamo za objekat kako izgleda weight paint, sad vidite da je drugačiji uticaj. Praktično znači ovde imamo najveći uticaj, ova kost najveći uticaj ima na ovo, da kažemo neki manji uticaj na ovo i skoro nikakav uticaj na donji deo objekta. Šta je još bitno? Da. Kako mi animiramo sve ovo? Idemo, znači, selektujemo bone rig. I da smanjit ću ovu kocku malo ovako ću. Scale, shift, z. Zato da ima malo bolji oblik za ovaj rad. I sad ako idemo, znači pose mode, naravno na prvi frame, mi možemo za ovu, ajde pošto prvi frame u pitanju, hoćemo da pravimo malo složenije, pomerenje, uslovno rečeno složenije, selektujemo obe ove kosti, znači sa shift dodamo na selekciju klasično, i sa i, insert keyframe, neka bude location, and rotation. Da, takođe možete da skalirate, znači ja ako radimo scale, znači on će, ono što radimo transformaciju na samoj kosti, ona radi na geometriji na kojoj ima uticaj. Po onom weight paint. To je onaj with automatic weights, on sam proračuna koji su, kako se zove, koji su vertexi najbliži, ako hoćete malo detalja, dodate loop cutove i dodate još geometrije tamo gde treba da se desi deformacija, ali kažem, ovo je najprostiji primer, znači mi smo dodali keyframe-ove za ovo. Sad naravno odemo na 10. frame, na primer, pomerimo ovo, insert keyframe, location and rotation, on automatski pamti šta smo davali, ovde ćemo isto da pomerimo malo, recimo ovako,
insert keyframe, ili ono što vam prošli put nisam pokazao, vi možete da radite sa auto keying, znači recording, on će pamtiti više, malo više parametara, ali ovde sada ako pomerimo ovako, ono trenutka kad smo kliknuli pojavio se novi keyframe. Za tu kost, evo za ovu nemamo ništa, vidite ovdje ispod 20 frame, ništa ne stoji, ali ako pomerimo, neka bude tako. Evo i tu se pojavio keyframe i sad imamo animaciju. Mislim, jeste kratka i ništa posebno, ali čisto da znate, znači tako se animira, ali to se zove forward kinematics. Zašto? Zato što vi morate, ako hoćete da dođete do nekog krajnjeg položaja, vi morate to da radite, znači prvo sa zadnjom koskom u hijerarhiji. Znači, jer ako ovde pogledate, znači gde je naša armatura, naravno imamo pod set za animaciju, imamo pose i vidite bone, to je ova. Evo ovde ako odemo na bone, vidite da se ona zove bone, ovo je bone 001 i ona ima, ovde vidite da ima keyframe-ove za animaciju, ovo je bone 002 i ovde ih u hijerarhiji vidite ko je za koju vezana. A sve je vezano za jedan meta objekat koji se zove pose, znači to vam je ta poza. Zato što njih poze možete da snimite i da praktično idete sa jedne na drugu, kao, uslovno rečeno, kao shape keys i kao neki keyframe-ovi za položaj samih kostiju na sceni. Znači to je forward kinematics, šta vi možete da radite? Znači da biste došli do poze, vi morate da radite... Aha, ajde, pomerim ovo. Doduše možda da isključim keyframing, auto keyframing. Znači moram da pomeram od zadnje kosti. Znači i ne mogu da radim, recimo ako hoću da povučem ovo da bude ovde i da se sama i ova kost rotira oko toga, ne mogu. To je taj forward kinematic, koji je u suštini težak za rad za animatore, ali ima neke prednosti da možete vi ručno da nešto korigujete ako vam zatreba. E sad, to je ono gde sam ja danas zaglavio, a to je taj inverse kinematics. Šta sam primetio da je problem, ruši se cela hijerarhija zato što se pravi jedna ciklična veza između prvog, između zadnjeg bona i parent, ono, glavnog parent bona. Ajde da probamo, da vidim da li ću da se raspetljam što se toga tiče, ali ajde da napravimo još, da dodamo još na ovaj objekat, možda još jednu ovu, kako se zove, još jednu kosti da vidimo da li to radi. Takođe, da, ajde dok smo još u ovome, znači u edit modu, vi možete iz ovog da izvučete još jednu, još nekoliko kosti, i postoji, znači, opcija, sad je, ako vidite u armaturi, naravno, ovde se ne vidi, imamo pose mode, sad imamo dve kosti u armaturi, vidite da je ova vezana opet za bone 001, znači, hijerarhija ostaje do kraja. E da vratimo ovaj objekat u neki malo normalniji položaj, hijerarhija ostaje do kraja, međutim, mi nismo... E, nismo vezali ovo. E sad, možda ne želite da vam početak i kraj te kosti budu tu gde jesu. Znači, ono što morate da uradite je da... E sad, da li to u edit ili u pause modu, sad ću vam u edit modu. Zašto? Zato što imate parent ovde, ne možete da ga menjate. Ali selektovali smo ovu kost, idemo u edit mod. Vidite, ona kaže, njoj je parent bone... bone 001. Ako ja otkačim ovo, ja sad ovu kost u pose modu mogu da pomeram gde hoću. Međutim, ajde vraćamo se u edit mod, jer hoću vam pokažem kako se radi parenting sa gde ostaje distanca između, znači, početka kraja parent bona i početka child bona. Znači, ako ovo pomerimo po x-osi, recimo po x-osi, znači nije bitno, i sad
Ovde možemo da odaberemo parent i stavit ćemo parent do 001, ja mislim da je bio. I vidite da on stavi isprekidanu liniju, znači da je napravio, odradio je parenting, ali ima, ima neku distancu. Tako da ako mi pomeramo ovo u pause modu, evo pogledajte. Znači, naravno, sa tab vraća u edit, nisam vidio opciju da ide kružno, znači object, edit, pause i obrnuto. Znači, vratit ćemo se u pause mod. Sad ako ovo pomeramo, znači, svejedno imaju isti parent. Če ako ovo pomeramo, ništa se ne dešava. Ako pomeramo parent, vidite da se pomera i ova kosta. Što znači za recimo neku odvojenu geometriju, ili ne mora da bude odvojena, možete koristiti i ovaj bon. E sad, tu dolazimo do onog inverse kinematika i to je ono što ja nisam baš najsigurniji da li mogu da vam sad objasnim šta je tačno. Ajde, pokazat ću vam gde se formira, ali... znači, on je konstantno vraćan na ono da, zato što je keyframe-ovano. Svašta, pa i ja pitam, čudim se zašto mi vraća na ovaj oblik, zašto imamo keyframe. E sad, to se isto nešto radi o kvaternionima, znači neki sistem koordinata koji je interni za Blender, u stvari ne samo za Blender, vidio sam žalim i se jedan prijatelj kad je uvezao u Unity i pokušao da radi sa modelima, da su ga kvaternioni strašno bunili. To možete da promenite ovde. Ako vam je do rotacije i translacije i toga, da vam je lakše da se snađete sa ovim koordinatama, ali nećemo to sad da radimo, to vam čisto pominjem da postoji. Da li mogu da očistim keyframe na neki lak način? Dobro, ajde ovde clear. Delete keyframes. Ova kost takođe, znači u pause modu skidamo keyframe-ove i vratit ćemo ovde sve na nulu, selektujemo sve, enter nula, izgleda da je, da to je rotacija, i izgleda da je on rotirao, sad da li je to, da. Ovo duplo V izgleda je samo orijentacija, čini mi se, nemam pojma. Prvi put vidim ovo, nisam se susreo s tim. Hoću da vratim na ovaj početni oblik, če ovo će staviti na nulu. E, uslovno rečeno imamo ovaj sistem. E sad, inverse kinematik bi trebalo da radi tako što mi uhvatimo ovu kost i možemo da je vučemo i ona radi sa povezanim kostima. Znači, ajde da probam da vam pokažem to i kažem, to je ono gde sam ja danas zaglavio ovaj malo više. Znači, ako odemo na bone, hoćemo da pomeramo ovu kosku tako što ćemo da vučemo ovu. Sad, to malo nije intuitivno, ali pratite ako možete. Znači, za ovu kosku dodat ćemo... bone constraint, odnosno ograničenja, neko uslovno rečeno ograničenje, bone constraint će se zvati inverse kinematics i vidjet ćete da ona dobije žutu boju. Šta se dešava? Ono što je bitno, bitni su parametri target, pol target, to ćemo vidjeti posle, i chain length. Znači, bukvalno koliko će biti dugačak taj lanac, lanac kosti u kojem je pomeramo. Ako je nula, znači da će pomerati celu geometriju. E sad, šta je target? Jer šta smo sad mi s ovim uradili? Ništa. Ako kliknemo ovde i radimo ovo, i dalje se ništa ne dešava. E sad, ako postavim target, da target bude armatura, pa koja je kost u armaturi? To će biti ovo. Ovo je bone 0, bone 0.1, bone 0.02. Mada možda bolje, kad smo već ovako postavili, da koristim ovu. Ne, neka, koristit ću ovo, znači, target će biti bone 0.02. E sad je dobio žutu boju, malo prije bilo malo naranđastoj. Ovo pol target, to ćemo iskoristiti ovu kost. I ako sad uradim ovo,
i dalje se ništa ne deša. On pokušava da pomera sve. Kažem, to je ono što, što sam imao problem. A ako stavim iterations, nije bitno, chain length, stavim 1. I dalje ništa. Chain length 2. Use tail stretch, to je sve ok. U pause modu, pa dobro. Eto, kažem, i tu sam malo prezaglavio i ne razumijem šta je, ali ovaj pole target nema veze sa tim. Pole target više određuje orijentaciju, jer će se ovdje formirati nešto kao zglob, praktično. Znači, ovo, dobro, ball 002, to je target, armatura, ball 002. Pose position, samo da imam, da li imam još nešto. Inverse kinematics, IK solver standard. Bendy bounds relations, dobro, to je sve. Ništa od ovih opcija, kažem, nisam dirao, ali jednostavno ovdje sam stao malo pre. Pratim tutorial i jednostavno je pobegnem. Znači, ako ovo sad uzmemo, kažem, i pomeramo, što bi trebalo, ništa se ne dešava s ovim, ono bi trebalo da radi dalje. Da pomera dalje po lancu. Ajde, neka bude 3, da im da li je do toga, nije. Jer sad moramo da radimo, moramo da radimo tom inverse kinematic modu, ali kažem, eto, tu sam stao i za sad imam toliko. Dakle, može kad... pitanje? Naravno. Vratimo se malo na početak. Pričao si o lakoći stavljanja kostiju i koji postupak je bolji da se prvo možda uredi ceo kostur, pa tek onda da se on ubaci u 3D model. Samo moment, saslušaj me. U jednom, pitanje je da li sam ja pogrešno primetio nešto ili je Blender ipak opet pametan pa mislio napred za nas. Kada si dodavao drugu kost u kocku, u jednom momentu je izgledalo kao da se kocka već sama podelila, da su i svi bočni vertiksi postali dupli da bi te dve koske sarađivale zajedno. Jel sam pogrešno video ili je Blender ipak smart pa registruje takve stvari? Ne, na geometriji, ako pričamo o onom prvom putu, da. Na geometriji nije postojao rez. Znači, on nije sam dodao, nego sam ja ručno, znači u edit modu sam dodao jedan loop cut. Aha, to sam onda samo propustio. Ništa, to je to. Da, da. Dalje. E da, hajde da se vratimo par koraka unazad, da skinemo ovaj inverse kinematik i da vam pokažem šta će se desiti ako dodamo još geometrije kod ovite. Ovu kost možemo odavde da obrišemo, znači edit mode, delete, bones, znači imamo standardnu hijerarhiju gdje smo ostali, gdje je bilo, znači izaći ćemo odatle, naravno opet unparent, obikat da otkačimo od armature, da bismo mu dodali geometriju i onda da ga zakačimo nazad. To ćemo ovako, znači selectujemo obikat, shift select, znači ponavljamo još jednom, ctrl p, sorry, pardon, ne ctrl p, alt p, znači to alt uvek daje obrnute funkcije, ako ctrl p daje vezivanje za taj parent, alt p će dati clear parent. E sad, znači šta imamo ovdje u edit modu, vidimo da imamo geometriju. E sad, videli ste znači koliki uticaj ovih kostiju. E sad, ono malo pre kad sam vam pokazao u Wade Paintu, sad neće naravno da se vidi. Stvari možda i hoće... Da, vidjet će se zato što su ostale vertex grupe. Znači i njih treba da očistimo. I sad vidite da je cijela odlika praktično ono, nema tu težinu, taj parametar weight vezan za vertexe. Znači vratit ćemo se par u edit mode i dodat ću još jedan... dva loop cuta neka budu, ispustit ću ih da budu bliže ovoj ivici. U stvari, ajde, ostavit ću ih ovdje, skalirat ću ih po Z osi, da se približe.
i onda ću da ih spustim, znači igra duple, znači 2 po G, šta radi? Ne, grab Z i spuštamo ih ovde. Nije dobro da pređe sa druge strane, ali dobro, ajde, brže ćemo i ovako. Ctrl R, jedan povuci gore, Ctrl R, još jedan. Klik, povuci gore, sad ovde imamo mnogo više geometrije nego ovde dole. I sad ako odradimo parenting, znači objekat, Ctrl P, with automatic weights. E sad će on automatski ovde da, videli ste kako izgleda ceo prelaz prošli put. Sad ako selektujemo objekat, idemo na weight paint, vidite da je ovde malo kao to gušće i vidjet ćete sad kad imate više geometrije, lakše ide deforming. Znači object mode, select ovo, idemo pose mode. Sad vidite da imate mekši ovde prelaz, zato što nije u odnosu recimo na ovaj, koji je daleko oštriji zato što nemamo dovoljno geometrije. Znači uvek razmišljajte kad pravite, kad modelirate nešto da bude zglob, uslovno rečeno, da imate geometriju koja se deformiše. Naravno, mi možemo da smanjimo uticaj, ajde da se vratimo, jer on je automatski dodelio nešto. Međutim, mi možemo da odemo, naravno, back to object, selektujemo naš objekat, odemo u weight paint. Weight painting je, samo da vidim gde beš ta opcija. U stvari pa da, tu smo, tu je ceo toolbar, nego mislim da ga ima i ovde. Negde bi trebalo da bude. Vertex colors nije. Geometry data nije. Materijal nije, tekstura nije. Nebitno. To ću ovde da uradim, samo pređemo u frontalno skroz. I recimo hoćemo da nema utica ispod ove tačke. Weight paint. E sad ovo već boji ove naše. S tim što mi ne želimo tu boju. Znači ja mislim sa alt. Ajde gledam sve da pokvarim. Ako mogu. Blur, average, smear, gradient, sign, draw. Idemo je boja. Brush je ok, weight. Aha, da, bojimo sa težinom nula, ne bojimo sa bojom. Tako da ćemo, evo, ovime da smanjimo praktično uticaj, ali bojimo vertekse, znači ne bojimo samo objekat. I vidite da će ovde imati kao malo više uticaja. Sada ako izađemo iz weight painta, kažemo, ovde opet dodeljujemo, on koristi boje samo kao vizualnu reprezentaciju, znači to je weight parametar od 0 do 1. Mi možemo njega naravno da koristimo posle u nekoj logici, da vidimo ako prelazi određeno, onda dozvoli određene transformacije. Znači ako sad odaberemo pose mode, vidite da nema skoro nikakvog uticaja na donji deo geometrije, čak i ovde prilično limitirano. Prilično limitirano deformiše. Evo, ako pogledate baš, da, kako da vam sad pokažem u isto vreme dok ovo je. Gledajte, ovo će još ovde, znači šta će se desiti s njim. A gledajte s druge strane. Pardon, ajde da vidimo ovako. Znači praktično ovu donju u edit modu to možemo da vidimo, u stvari u wireframe-a možemo da vidimo, ovaj donji deo, pošto smo ga obojili da ima vertex weight od 0, praktično na njega nema utice. Ne. Čisto toga sam se setio sad ovako usput. Znači možete da definišete koliko geometrije hoćete, na koliko geometrije hoćete da sam bone utiče. Ne znam, toliko za sad imam, nemam pojma šta bih mogao dalje. Kažem, inverse kinematics maltene dođe industrijski standard, zato što se daleko lakše radi, ali kažem, ima jedan
korak u tom postupku koji je vrlo bitan i večito mi beži. Jer ceo dan se nadam sve, sve mi se pomešalo. Ima li još pitanja? Ja pitanje jedno. Reci. Ovo, ako dve, ako imamo sada taj drugi neki rig pored, kako će da interaguju te dve kosti ili što god, šta će biti onda? Rukovanje recimo da animiramo ili tako nešto. Dobro, pa pazi, ti možeš da radiš prilikom animacije da kombinuješ sa fizikom recimo samog objekta i da kombinuješ kolizije, jer pričaš o dva nezavisna riga. Znači, ja nezavisan od drugog, vezan za dva različita objekta, ali to? Pa, da, za dva različita objekta, da. E, to. Pa gledaj, može, znači, može da se desi da radiš koliziju ili da radiš u suštini ono što bi trebalo da bude kao ručno, da ajde da podesimo da ovo ide do ovde. Malo je tu u suštini posao koji se svodi posle na sitne detalje. Sad kažem, može se kombinuje sa fizikom da ta dva objekta imaju koliziju i da ne dozvole da jedan praktično uđe u drugi, da se ne preseku. Da. To je jedno od rešenja koje mi sad ono, momentalno pada na pamet, ali ne znam, moram da pogledam, jer uglavnom svi tutoriali koje sam video, uglavnom se zasnivaju na rigovanju jednog objekta, jednog u suštini čoveka, čovečuljka, neke takve ljudske figure. Ali nakon fizika to sredi onda dalje, to, kad su dobro? Pa može da sredi, da bi, zato što, kažem, ovde što smo mi probali, što ja nisam uspeo, znači, sa inverskim nematikom, to se sve zasniva na ovaj constraint properties. Constraint su ti limiti koje ti stavljaš na kost i sad dajde da vidimo šta ima. Limit distance, limit location. E sad, ako kažemo limit location, ove sve parametre, znači do koje lokacije može da dođe, mi možemo da dobijemo računski. Znaš, možemo da dobijemo računski recimo u zavisnosti od pozicije drugog objekta. To radimo preko onih drivera, znači što sam vam, mislim, pominjao da li u lekciji sa animacijom, nisam siguran, ali znači možemo računski da ih dobijamo i samim tim da limitiramo lokaciju do koje će kost da ide. Lokacija, rotacija, sve jedno, zato što ima dosta ovih transforma. Kažem, to su neke opcije koje mi sad padaju na pamet. A sad ovo možda glupo, možemo da rigujemo kao nekako svetlo ili tako nešto? Svetlo? Pa da. Pa može, ali ne znam. Pa da kao, ne znam, da samo da bi išlo u tom obliku kao kostiju koju mi odredimo. Pa misliš da se objekat deformiše i da on emituje svetlo, to je nešto drugo? Pa ne, baš svetlo, baš onaj kao light bulb, kako se zove. Aha, znači ovo. Da, to, da to zalepimo kostima. Više pa može, ali ne znam šta je u suštini poenta, zato što neka od tih svetla, ajde, sad kad već pričamo o tome, znači ajde, pređemo object mode, neka od tih svetla nemaju neke parametre koji bi mogli da... Jer ti možeš svetlo da animiraš na bilo koji način. Ako hoćeš kretanje, znači možeš da radiš klasično, znači insert keyframe i rotation, location, scale, šta god ti treba, neka bude lokacija, dođeš na 25. frame, pomeriš ga negde na drugo mesto, insert keyframe. Znači imaš standardnu opciju za animiranje svetla. Neka svetla ne možeš da skaliraš, zavisno od tipa svetla. Znači ne možeš da mu daš neki radius, sad da li će to koliko imati uticaj, možeš da ih vežeš u suštini ako hoćeš da prate bone. Može i tako. Možeš, nije nemoguće, znači, jer on će ući, svetlo će ući u ovu hijerarhiju ovde, kao što je ovaj cube, ova naša kocka, čim smo odradili parenting,
ona je ušla u hijerarhiju armature. Tako da može, ali ne vidim neku konkretnu primjenu. Pa dobro, sada ne pamet konkretno kao ništa, nego ne samo zanimalo ako informacija. Može, naravno. Zato što i paziti, kod ovih objekata to nismo radili sa constraints. Znači, mi možemo da radimo, evo, znači, selektovano mi je svetlo, add object constraint, recimo, šta ja znam, copy location, i neka bude target, naravno, naša armatura, i koji bone hoćemo, hoćemo ovaj zadnji bone, i sad će svetlo biti ovde. S tim što evo gde se pojavilo ono što sam vam rekao, da bone ima head i tail. Odlično je ovo što smo došli do ovoga. Evo ga ovde parametar, jer vidite da se sad svetlo pojavilo u suštini na headu za ovaj bone, a mi hoćemo na tail ili hoćemo negde duž svetlosti. Vidite kako pomeramo ovaj slider, tako on ide gde treba. E sad, kad bismo radili, znači, render ili neku animaciju, mislim, neće se ovde vidjeti, nemamo ništa od toga, i ovo će svetlo biti unutar objekta. Ali recimo, eto, imate tu opciju, i sad ako mi radimo, kažem, znači, selektujemo rig, vidimo gde je svetlo, ako idemo u pose mode, pomerimo rig, gde će da nam bude svetlo, svetlo je vezano za, nije vezano direktno za, nije u hijerarhiji armature, znači nije direktno vezano, ali je preko constrainta, preko tog limita, svetlo nam je, pardon, moramo da izađemo iz object mode, to svetlo nam je sad pomereno ovde. Zašto? Zato što preko constrainta ono kopira lokaciju ovog taila, u ovom slučaju, za ovaj bone, i zadržava njegovu lokaciju. Znači, postoji i taj način, možete to da radite. Ja sam vidio kod gde se koristi rig i bone system za kameru, kad se pravi kamera rig, ono, kad smo pričali o kameri, pa gde hoćete da bude fokus tačka, pa sam rekao, kad dođemo do ovoga, eto, posle zavrede, to se treba da pripremi. Da možete da koristite bone system, da bi fokus tačka klizala uvek od centra kamere ka nečemu, a taj bone da bude samo praktično vodina. Znači, opet animirajući ovaj parametar, ali postoji tu još par varijanti, znači moram da se podsjetim tačno šta sam ja tu vidio i kako se radi. Znači, može da se radi kamera rig preko bone sistema. Za tu virtualnu kameru, znači, sem fokusa i ovog, vi možete da radite i pomeranje po visini, i po, znači, praktično da animirate sve to. Još dalje. Samo još jedno za kraj. Reci mi, da li postoje ikakva ograničenja u tome koliko koska može da rotira? Kad vežeš kosku na kosku, ta druga koska može da rotira full 360 sa 360, nema nikakvih drugih limita, zar ne? Da, razlog pitanja je zato što, recimo, možda želimo da animiramo, ne znam, solarni sistem, mesec koji rotira oko neke planete. A obično bi mi to radili tako što bi rekli da je taj mesec rotira tako što mu damo keyframe-ove. Ako imamo mnogo meseca oko jednog planetarnog tela, možda bi čisto animatoru bilo lakše da stavi da je svaki od tih meseca vezan jednom koskom za glavnu planetu, pa da onda preko toga radi, ako može. Može, ja mislim da može. Pošto kažeš da nema limita, zvuče mi ko da može. Da, pa ja nisam video limit. E sad, recimo, evo, baš sam krenuo to da vam pokažem i gde je ovaj smeta, ovaj kvaternija. Daj mi neke arbitrarne vrednosti za rotaciju, ali ako nama treba u stepenima, zato je najlakše prebaciti XYZ Euler, i sad imamo po X osi rotacija, full 360, po Y full 360, iako bones mogu da idu jedna kroz drugu, praktično mogu da se ukrštaju, evo, po Z 360, međutim ovo nije ispravno Z dosta, zato što evo, sad smo skroz izdeformisali objekat. Ima još nešto gde mogu da vam, sad im gde je to, da li na tool, affect location, nije pose option, samo da vidim gde se,
može da se uključi da se vide koja je lokalna orijentacija za, kost, za njenu rotaciju, jer mi imamo ovde kao rotiramo po x osi, međutim znamo šta nam je x osa, x osa nam je ovo crveno, ovo mi nije rotacija oko x ose. Ovo je rotacija po x osi, ovo je rotacija po y osi, ovo je, pa dobro, recimo da ima smisla. Ili možemo ovde da obranemo koordinate, ali mislim da negde može da se prikaže, da, kod konkretnog bonusa selektovanog, viewport display, da li je ovde, video sam danas je, u jednom tutorialu pokazana ta opcija, sad da li je možda ovde, effect, ne, to je limit location, to je ono što smo stavili na nekih konstrenja, da, display, show access, i onda znate koje su vam ose, ako radite rotaciju u nekom od ovih Euler koordinatnih sistema, ili radite ovaj kvaternion, malo je, kažem, nejasan zato što videli ste koje su cifre u pitanju. Znači nešto između 0 i 1, gde se nešto tu rotira, sad ne znamo koliko, ali ako hoćete da radite u stepenima, pređite na Euler standardni sistem, kažem, uključite access. Zašto je ovo bitno? Kažem, kad se budemo vratimo na inverse kinematics, jer imate još jedan parametar tamo koji limitira šta se dešava, ali to moram kroz konkretan primjer, zato. Nažalost, ne danas. Još nešto? Ako nema više pitanja, ja mislim da je to generalno to.